Armega Romania. Dobrodošli slikom u hotel Jugoslaviju. Pratit ćemo reviju Profi Boksa u kojoj je glavna borba večeri bila borba za Baba titulu šampiona teške kategorije između Jove Pudara i Marcela Luisa Nascimenta. No, kako to običaj nalaže, pratit ćemo i uvodne borbe, a prva borba je u okviru kruzer kategorije, duel između Miloša Jovanovića iz Srbije i Konstantina Armeage iz Rumunije. Pored ove borbe, pratit ćemo još i duele Miljana Rovčanina i Atile Dudaša, Zorana Didanovića i Stanislava Sakića, Ivice Perkovića i Saneda Imamovića i Jakova Gospića i Adisa Dadovića. Ponavljam, glavna borba večeri je borba za titulu šampiona PABA organizacije, tačnije, bolje reći, odbrana titule od strane Jove Pudara protiv izazivača iz Brazila Marcela Luisa Nascimenta. Vidimo i Konstantina Armeagu, ako se ne varam, koji je ušao u ring, a Konstantin Marijan Armeaga, a ulazi i Miloš Jovanović koji, evo, zvanično debituje u profi ringu. Evo, dole moram priznati, u poslednje vreme mnogo mladih, perspektivnih, talentovanih boksera debituje u profi ringu. Nažalost, takozvana olimpijska ili, kako mi to volimo da kažemo, amaterska konkurencija ipak nije previše zanimljiva i momci, eto, sve češće, prilično rano prelaze u profesionalce. Apsolutno se slažem, razlog za to je nedostatak adekvatnog sistema takmičenja u olimpijskom boksu i u Boksarskom savezu Srbije. Mada, ne mogu da kažem da ne postoji sistem takmičenja, ali to je revijalnog karaktera i mladim ljudima, mladim sportistima je mnogo interesantnije, izazovnije da se oprobaju u profi ringu. Evo, upravo to vidimo na slučaju Miloša Jovanovića. Ne, znači, ovo je kruzer kategorija, ovo su vrlo jaki, snažni momci i bit će vrlo zanimljivo vidjeti kako će debitovati Miloš Jovanović protiv jednog ne pretredno kvalitetnog, ali vrlo iskusnog rumunskog boksera Konstantina Armeage, koji je imao 6 mečeva i uglavnom Konstantina Armeaga praktično predstavlja taj prvi stepenik u jednoj karijeri profesionalnog boksera, mladog, talentovanog, kakav je Miloš Jovanović. Možemo da ih razlikamo i po frizuri. Rumun ošišan na nularicu, da tako kažem, obrijane glave. Miloš Jovanović ima klasičan gard, jače udara desnom rukom za razliku od protivnika koji je u početku imao taj kontragard, evo sad ga i on promenio je u takozvani klasični desni gard. Radi se o kruzer kategoriji, to su bokseri težine do 90 kg i 716 grama, zašto kažem tačno u gram? Zato što je merilo u funtama britanskim, to je anglosaksonskim, 200 funti, a to je upravo taj iznos težine, 90 kg i 716 grama. Evo pokušaj Konstantina, iako piše Armengi, Konstantina Marijana Armenage, Armengi u stvari, i dobar pokušaj, međutim Jovanović je sve to lepo izniveliso i vratio šta više duplo i praktično drži borbu na distanci, a Rumun uporno pokušava da se spasi obigravanjem oko Jovanovića. Pa možemo da kažemo da Jovanović dosta zrelo deluje, racionalno, drži sredinu ringa, obzirom da je profi debitant, dosta dobro kontroliše borbu u ovoj prvoj rundi. Mislim da je to zasluga pre svega njegovog trenera Miodraga Đurića. Ovo, dobar udarac. Dobar udarac. Knockdown, boga mi, i to dobro je uzrman Rumun. Sad ćemo da vidimo. Tamo sam započeo misao o Jovanoviću koji trenira u Serbian Fighteru u Beogradu pod kontrolom Miodraga Đurića, nekadašnji boksera Beogradskog Partizana. I evo, očigledan napredak u njegovoj karijeri, dosadašnjoj, mada evo profi debi. Evo još jedan udarac desnicom u glavu, drugi knockdown. Teško da će Rumun ustati posle ovoga. Sudija u ringu je Radoslav Milutinović, srpski arbitar, nekadašnji uspešni bokser, također Partizana i kasnije uspešan profesionalac, baš u kruzer kategoriji. Evo, upravo je i označio kraj meča. Kraj meča, recimo, sredinom prve runde, nepunih minuta i po borba. Sve čestitke Miloš Jovanoviću na perfektnom i, rekao bih, pomalo impresivnom debiju, jer je uspeo da nokautira Konstantina Armengu i evo da zabeleži prvu pobedu u svojoj profi karijeri. S obzirom kako je boksovao i kako je krenuo,
Mislim da mu postoji vrlo lepa karijera, ali naravno to će zavisiti pre svega od menadžera i količine novca koje će moći da se ulaži u njegov dalji napredak. Pa sigurno, naravno i od njega koliko bude bio spreman da trenira, da napreduje, dobro je boksovo, ne bi trebalo da bude neko merilo. Konstantin Armenga, Rumun, vidjet ćemo naravno u nastavku karijere kako će da napreduje. Idemo mi dalje odmah sa našim programom. Miljan Rovčanin protiv Atile Dudaša, dvojica srpskih predstavnika. Takođe debi za Miljana Rovčanina, dok je Atila Dudaš već izlazi u ring. I on je takođe u rangu, recimo, Konstantina Marijana Armenge. Momak je imao 10 poraza, od toga je 6 puta nokautiran. Dakle, pravi ispit za debitanta kakav je mladi Miljan Rovčanin, koji takođe deluje vrlo, vrlo koncentrisano. Eto, Rovčanin u crvenim rukavicama, odnosno sa crvenim rukavicama, a Atila Dudaš sa tim crno-belim. Miljan Rovčanin sa dobrim gardom ušao u ring, dobro kontroliše borbu za sada. Od jedna lepa kontra levim krošovom, inače da kažem da je on član Bali Balkan boksinga, novoosnovnog kampa iz Zemuna, zapravo iz naselja Altina u Zemunu, koju vodi njegov otac Martin, koji je očigledno poklonik boksa i želi da ulaže u razvoj bokserskog sporta, kako olimpijskog boksa, tako naravno i profesionalnog. Miljan je veoma darovit dečko, još uvek nema 19 godina, tek u decembru će navršiti 19 i po nekim saznanjima koje imamo, najmlađi je bokser kruzer kategorije u ovom trenutku u Evropi, profesionalni bokser, na to sam mislio, jer je ovo njegov profi debi. Pre toga imao je zapažene rezultate u amaterskoj ili toj olimpijskoj karijeri, olimpijskom boksu, tako da je, eto, prerano se odlučio možda za profi ring, ali rekao sam već razloge zbog sistema takmičenja koji postoji u ovom trenutku, ili da tako kažem ne postoji u Srbiji, tako da se mladi momci odlučuju za profi ring. Možda to i nije loše, na kraju kraja, to je pravo izbor. Upravo sam sad to teo da kažem, Dule, jednostavno žele što pre da dođu do prilike da se nametnu, a to možete samo, barem za sada, putem profi boksa. U svakom slučaju, Miljan Rovčanin, evo, za sada vrlo solidno. Sad je odlično iskontrirao. Videlo se kako je Atili Dudašu prosto odletela glava unazad. Sad ovde je malo spuštena desna ruka, čuli smo ovde i odmah sugestiju trenera. Inače, njegovi treneri su Nežad Nuredini i Slobodan Nikolić, nekadašnji uspešni bokseri novog kolektiva. Nežad Nuredini jedno vreme boksao i u Beogradskom Partizanu. Dvojica zaista entuzijasta i bokserskih stručnjaka koji su, eto, iznedrili već, da tako kažem, jednog bisera srpskog boksa, mladog Miljana Rovčanina, koji naravno još uvek mora puno toga da nauči, da radi, da trenira, pre svega da radi na tom samopouzdanju i podizanju koncentracije. I evo, upravo on to sad i demonstrira. Vrlo koncentrisan, ne žuri, nigde čeka svoju šansu. I ona se uvek kad tad ukaže. I ovo je duel u okviru kruzer kategorije. Dakle, eto, Miloš Ivanović i sada Miljan Rovčanin. Zaista vrlo interesantni bokseri, kažem, teško je na osnovu ovih debija proceniti njihove mogućnosti, ali tako se počinje, na kraju krajeva treba ići stepenik po stepenik. Jasno, to je prosto nepisano pravilo profi boksa, da se ide stepenik po stepenik, u početku sa bokserima koji praktično služe na neki način za to popunjavanje skora, za te prve pobede. A upravo jedan od takvih, Atila Dudaš, ovo mu je 10. u stvari 11. profi meč, do sada je imao 10 mečeva, nije imao ni jednu pobedu. A od toga je čak 6 puta bio poražen nokautom. To dovoljno govori o tome kakav je bokser Atila Dudaš, ali njemu sve čestitke za to što hrabro ulazi u ring i nastavlja da se bori. Pa pitanje je koliko uopšte ima i uslova za treniranje, ali jednostavno, eto, on prihvata to. Verovatno je finansijski moment tu kod njega odlučujući. Ona prva runda nije bilo nikakve dileme, pripala je Miljanu Rovčaninu, a mi smo u drugoj, u kojoj na isti način Rovčanin zagrađuje protivnika, dobro kontroliše borbu, ima pravu distancu i pravovremeno dejstvuje i levom i desnom rukom. Vrlo lepo to sve radi Miljan Rovčanin. Sad je ovde dobro odreagovao i u situaciji kada je protivnik nasrnuo na njega, lepo ga je zagrlio, prosto ga je onemogućio da razvije akciju. Nije pokušao, recimo, nekim bekstom u stranu ili unazad da se spasi, nego jednostavno sprečio je protivnika da razvije borbu. I to je jedan od metoda u tim defanzivnim akcijama kako valja dejstvovati u ringu.
Evo Dudar, kao što si rekao, prosto čeka svoju šansu Miljan Rovčanin, svestan da je ipak bolji od Atila Dudaša. Bokseri to odmah znaju u ringu. S tim što bi ovde morao malo da bude oprezni Miljan, previše otvoren, previše spuštene ruke. U nastavku karijere sigurno neće imati ovakve sve protivnike rivale kalibra Atile Dudaša, koji uglavnom se oslanja na defanzivu i da praktično preživi meč. I da eventualno u nekim zalutalim udarcima, kontra udarcima može da ima teže posledice. A ovo odličan udarac. Dobar, desni, kratki, direkt. Prvi knockdown. Da, čisto sumnjom da će Dudaš nastaviti. Da. Sudija u ringu i dalje, Radoslav Rokin Lutinović. Da, kraj. Nema ovde nastavka. Nema ovde nastavka, tako je. Eto, i prva pobeda, evo vidimo ovde i oca Martina. Sigurno i on zadovoljan pobedom sina. Miljan je pokazao jedan delić talenta u ovom meču, naravno ovo nije pravi pokazatelj, sigurno da on ima mnogo veće mogućnosti. I naravno tek kad dođu pravi rivali, vidjet će se kako će u stvari dejstvovati Miljan Rovčanin. Za sada je sve jako lepo krenulo na najbolji mogući način. Eto, dva debitanta, dve pobede. Obe nokautu. A mi odmah ulazimo u treću borbu. U okviru Werther kategorije Zoran Đanović iz Srbije protiv Stanislava Sakića iz Bosne i Hercegovine. Ovde se radi o, opet mogu da kažem, iskusnijim bokserima, pogotovo kada je reč o Zoranu Đanoviću. On je veteran srpskog ringa, veoma je bio uspešan i u olimpijskom, tom amaterskom ringu. I višestruki je bio šampion države, član šampionskih ekipa Goše i Smederevske Palanke, potom Beogradskog radničkog, pa Kragujevačkog radničkog, i sa njima je, kada je takav sistem takmičenja postojao, osvajao ekipne titule, osvajao je medalje i na međunarodnim ringovima i praktično pri kraju svoje amaterske karijere odlučio se za profi ring, gde je na početku imao dosta uspeha, međutim, naravno imao je i padova, jer jednostavno nije imao u sebe pravog menadžera, promotora koji bi bio spreman da ga apsolutno podrži u karijeri, mada mogu da kažem, a to će se s time složiti sigurno i Zoran Đanović, da je i on delimično kriv što njegova karijera nije išla u skladu sa njegovim bokserskim mogućnostima, ali eto, to je život jednostavno. Zoran Đanović je takav čovek, voli boks, ali voli i život. Inače, Zoran Đanović je rođen 9.9.1972. godine i po tom nekom nezvaničnom rankingu je trenutno 619. od 1232 boksera welter kategorije, dakle tu negde na sredini, a to je upravo ono o čemu smo pričali, da je verovatno i mogao i trebao da bude mnogo bolji, ali eto, taj nesrećni splet okolnosti tu gde jest i sada boksuje protiv mlađenog Stanislava Sakića, momka koji ima 24 godine, koji je rođen 17. decembra 1987. u Zenici. Međutim, ni Stanislav Sakić nema neki sjajan skor, jedna pobjeda i šest poraza, ali eto, on je uporan i pokušava da popravi skor u svojoj karijeri. Što se Đanovića tiče, 13 pobjeda i 18 poraza bez remija. Dakle, vrlo iskusan, kvalitetan bokser i rekao bi da je nikad dorečen što se olimpijskog boksa tiče. Pa i tu, nažalost, mogao je mnogo više da uradi, mogao je verovatno da osvoji i evropske, čak i svetske, možda i olimpijske medalje. Upravo na to sam ali mislim. Ta neka sportska disciplina mu je uvek manjkala. On je bio ljubimac ljubitelja boksa i ostao je, mogu to da kažem, u Srbiji, ali najveću cenu je on sam platio. Evo vidite i ovaj njegov stil spuštene ruke. Inače, sada se Zoran Đanović uspešno bavi i trenerskim poslom u Goši iz Smederevske Palanke. Odakle je rodom, naravno. Tako da je, tamo vežba i treniran svoje naslednike. I ukoliko budu barem delić onoliko talentovni koliko je on bio, verujemo da ćemo uskoro dobiti nove majstore ringa i šampione boksa u Srbiji. Da, male Dide, s obzirom da je Dida njegov nadimak. Nadimak, naravno. Inače, izvinjam se da kažem za one ljubitelje boksa koji možda ne znaju, ali ne verujem da je to tako. Welter kategorija je u granici do 147 funti ili preciznije kad se prevede u kilograme 66 kilograma i 678 grama. Obzirom da je ovo bio meč za rating, sigurno da je tu težinski tolerans bio barem 2 kilograma, tako da su verovatno borci u ring ušli sa nekih 68, možda i 69 kilograma. Sve se proverava, naravno sve je spremno za početak druge runde. Inače da kažemo i to da je sudija u ringu Zdravko Milojević iz Banja Luke, iz Republike Srpske, veoma iskusan arbitar,
sa licencom Međunarodne bokserske federacije ili IBF. Ne bih poznatije već, kod nas. Već legendarni sudija, s obzirom da Absolut. Je uglavnom on u centru pažnje kada su upravo ovakvi mečevi u pitanju. Ili Profi Revije. Dobar pokušaj sada Djedanovića, međutim uzvraća i Sakić. Da, lepo uzvratio tim levim direktom. Tempo borbe nije previše visok, prosto čini mi se da to diktira Djedanović. Pokušava, da tako kažem, na greške da ulovi protivnika i da kontraudarcima stiče blagu prednost iz runde u rundu. On u prvu rundu je dobio, obzirom da je sigurno uputio više udaraca. Inače, ova borba bi trebala da traje 6 rundi. U prve dve smo tako bili dva nokauta. Ali evo, Zoran Djedanović i Stanislav Sakić vode vrlo zanimljivu borbu. Taktički, reklo bi se, su dobro odradili taj preduslov, pripremili se i sada sprovode tu svoju taktiku u delo. Evo, Djedanović sad ovde malo, da tako kažem, pravi obstrukciju borbe. Držanjem zalepio se, da tako kažem, za protivnika, evo sad to ponovo čini. Vjerojatno mali predak za njega, dugo nije ulazio u ring, pitanje je koliko je ozbiljno trenirao. Prihvatio poziv organizatora da popuni program njegovo boksersko umeće, je nesumnjivo, ali često puta je bilo u suprotnosti sa fizičkom spremom. Evo vidi se po ovim eskivažama da je vrlo, vrlo sposoban bokserski. Ali isto tako je ovo primanje levog direkta, da ne odreaguje blokom ili eskivažom, što je on nekad sa lakoćom činio, otkriva neke njegove slabosti, verovatno u stepenu pripremljenosti. Da, na kraju krajeva 39 godina je pitanje koliko je u stvari Djedanović psihološki spreman za nastavak te svoje profi karijere, ali nije odmet neki put ući u ring i podsjeti se kako je to izgledalo. Pa nekad... i financijski moment, opet da kažem, kao što je u pitanju recimo kod Atile Dudaša, mada to nije nikako poređen, Djedanović je, da tako kažem, boksečina za Dudaša, bez namera da podcenimo Atilu Dudaša, ali to i on sam zna. Ali Djedanović, eto, više se sad u posljednje vreme bavi trenerskim poslom nego bokserskim. Povremeno je tu skučio sad ovde nekoliko njegovih trikova, finti, da tako kažem, iz te amaterske karijere. Sakić to ne uspeva da iskoristi, ovo nuđenje da ga udari, koje Djedanović u ovom trenutku demonstruje. Mada se ovo popravilo, ovo poigravanje sa protivnikom kod sudija ne boduje, ukoliko bi Sakić recimo uputio neki udarac, više mogao bi da dobije rundu. Ali obzirom da je i on bio dosta nedorečen u akcijama, ne verujem da je u ovoj rundi on dobio prednost. Tako da bi trebalo da bude po rundama 20-18 u ovom momentu za Djedanovića. Čekamo naravno da vidimo kako se stvari dalje odvijaju. A vidimo i glavnu konferenciju koji sada, ipak je ovo snimak na kraju krajeva Dule, tako da... Da, ovo su bile posljednje dve runde, očigledno. Da, i evo vidjet ćemo ko je na kraju zabeležio uspeh u, u ovom duelu između Zoran Djedanović. Pa sudeći po ovome, što je do sad viđeno... Ono što smo mi imali prilike da vidimo. Tako je, da, da. Tako da je očigledno Zoranu malo Djedanoviću ponestalo snage u finišu, kalkulisuo je i sad mi je jasno zašto je ovako reagovao, radilo se o posljednje dve runde. Ponestalo je one svežine, i, ali ipak i u te dve runde je kontrolisao situaciju u ringu i obe je po meni dobio. Ali ajde sačekamo odluku sudija pa da vidimo. Tako da ne bi trebalo sumnjati u ubedljivu pobedu. Ako računamo da je pre toga bio mnogo sveži. Ali evo Zoran Djedanović ponovo pokazuje delić svojih mogućnosti. I da čujemo zvanično proglašenje pobednika. Prvi put večeras imamo neizvesnost odluku pobednog sudija, a odlukom 60-55. Evo, 60-55. Zoran Djedanović je zabeležio 14. pobedu. On je 7 puta pobedio nokautom. I evo, posle to duže vremena dobija meč i možda na najlepši način završava ovu svoju boksarsku karijeru. Pa po bodovanju jedne runde je bila nerešeno, ostalo je sve bilo Djedanovićem. Idemo dalje, pratimo duel u okviru teške kategorije. Ivica Perković iz Hrvatske protiv Sanida Imamovića iz Bosne i Hercegovine. Ovo bi mogao da bude vrlo zanimljiv duel, s obzirom da su obojica teškaša, eto, vrlo zanimljivi
bokseri. Salid Imamović je do ovog trenutka imao 5 mečeva, očito da se ipak prilično kasno opredelio za boks i evo, imao je 5 mečeva od kojih je 4 puta izgubio nokautom. Na suprotnoj strani Ivica Perković, vrlo iskusan hrvatski bokser koji stiže iz Šibenika. On je zabeležio 15 pobjeda, od toga 14 nokautom i 14 poraza. 6 puta je sebi dozvolio da bude nokautiran. U svakom slučaju, dvojica kolosa, ta teška kategorija je zaista najzanimljivija za sve, posebno kad je profi ring u pitanju i gde su u posljednje vreme zaista pravi džinovi u ringu dominantni. Nekad smo gledali, gledali smo onaj istorijat boksa na sport klubu, definitivno smo imali prilike da se vidimo da su neki svjetski šampioni imali 87-8 kg, možda čak i manje, tako je. Ali sve se to menja, sve se to promenilo, sve to otišlo na gore i sada praktično ako niste klasičan, pravi, super teškaš u olimpijskom smislu, prosto nemate nikakvih šansi u ringu. Pa, apsolutno se slažem, po pravilu su to sve bokseri teži od 100 kg i ta težina se kreće između 100, pa čak i 120 kg. Recimo, apsolutni dominantni vladari teške kategorije u ovom trenutku, braća Kličko, jedan i drugi teže između 112 i 115 kg. Naravno, obojica su dvometraši, visoki, korpulentni, sa sjajnom koordinacijom pokreta. Ipak da se vratimo na ovu borbu, pre svega, recimo da prokomentarišemo Perkovićev skor. On ovde ima 29 mečeva i ovo mu je 30. borba. Od toga 15 pobjeda. To je zaista za poštovanje, s obzirom da uglavnom kao i bokseri Srbije i hrvatski profi bokseri većinu svojih mečeva održavaju van svoje domovine i uvek su na neki način u podređenom položaju, pre svega zbog tog gostujućeg ringa. Tako da ovaj skor zaista mora da se ispoštuje kada je u pitanju Perković. Imamović, rekao bih, bez namere da pocenim njegove rezultate, ipak spada u klasovnih boksera koji popunjavaju program, recimo poput Atile Dudaša, i na neki način krče put onim mlađim i perspektivnim bokserima koji sa njima ulaze prvi put u ring ili na početku karijere. Zavidno je to financijsku injekciju koju je dobio svaki put. Pa sigurno, verovatno i Imamović isto nema pravu podršku menadžera i onda prosto mora da prihvata sve ponude. Pitanje koliko je imao pre toga vremena da se pripremi za ovaj meč, da trenira. Evo sam finiš prve runde. U prvoj rundi dosta ispitivanja, malo razmenjenih udaraca. Rekao bih da se bokseri dosta respektuju i nismo puno videli od boksa. U svakom slučaju, ova borba bi trebala da traje 6 rundi, kao što je bila i prethodna, koja je jedina praktično od ove prethodne 3 bila završena posle predviđenog broja rundi. A da vidimo kako će Perković i Imamović nastaviti svoju borbu. Pa po ovome skoru trebalo bi da je Hrvat u prednosti, naravno, ali u boksu uvek to može da bude mač sa dve oštrice, takva tvrdnja često puta može da se i ne ispuni. I dalje taj neki ispitivački boks sa malo kombinacije i malo akcije. Verovatno jedan i drugi bokser idu na taj jedan udarac kojim bi rešili meč. Na kraju krajeva, ipak su njih dvojica poprilično teški i glomazni i ne možemo očekivati neku lepršavost. I dinamiku borbe, razmenu udaraca, to se apsolutno slažem. To je normalno kada je u pitanju teške kategorije. Evo, konačno nekih udaraca, prilika za Perkovića da možda i probije taj gard. Evo ga, konačno. Da, odlično. Evo ga, konačno. To je taj prvi udarac koji je čekao Perković i Sajan Imamović. Desni kroše, takozvani overhand. I to vrlo nezgodno da je pogodio slepočnicu i da ćemo da li će Sajan Imamović moći da nastavi uopšte. Pa teško, ne pokazuje volju, evo ovde. Ne, kraj. Sudija Zdravko Milojević odbran do 10 i prekid meča. U pitanju tehnički dokao. Apsolutno, Perković je uspio da dođe do pobede i to 14. put nokautom, odnosno 15. put nokautom iz 16 pobeda. Evo, pobeda Ivice Perkovića, koji je ipak uspio da sačeka svoju šansu i da nokautom savlada Samida Imamovića. 16. pobeda u karijeri za Ivicu Perkovića, 12. nokautom. Ipak sam ja malo pretero, ipak je ovo 12. pobeda nokautom Perkovića, ali idemo dalje. Pratit ćemo duel između Jakova Gospića i Adisa Dadovića. Gospić je još jedan bokser koji stiže iz Hrvatske, stiže tačnije iz Zadra, i ovo mu je prosto 15. borba
u njegove karijeri, visoki 185 cm i drugi je bokser iz Hrvatske upravo u ovoj teškoj kategoriji. Zabeležio je 10 pobjeda i 4 poraza, od toga je 8 puta savladao protivnika nokautom, a 2 puta je dozvolio protivnicima da ga pošalju na pod. S druge strane, Adis Dadović, ono koji je takođe visok 185 cm, prilično neiskusan što se boksa tiče, ovo mu je treći meč, prethodna dva je izgubio nokautima, ovo momak stiže iz Zenice. Da je Dule nekadašnji gost, bi bio turnir praktično Republika. Tako je. Ali... Inače, Perković, da ih razlikujemo, ima... Gospić. Izvinjam se, da, Jakov Gospić, Perkovića smo videli već prethodno u ringu. Jakov Gospić sa strane ima u belu traku i po tome možemo da ih razlikujemo. Dobro je krenuo Dadović, ulazi u tu razmjenu udaraca, pokušava sa polu distance. E sad pitanje koliko će imati i koncentracije i snage da izdrži taj tempo. Čini mi se da je on i nešto lakši od Gospića. Naravno, to ne mora da bude hendikep. Evo sad jedne ofanzive Gospića. U odnosu na onu prethodnu borbu između već pomenutog Perkovića i Imamovića, ovo je, čini mi se, nešto dinamičniji duel dvojice teškaša, gde blagu inicijativu sada preuzima Gospić, mada je dobro otvorio borbu Imamović. Dadović. Dadović, izvinjam se. Da, ali deluje da je Dadović mnogo, hajde kažem, angažovaniji. On je ipak stao na sredinu ringa, podigao gard i pokušava. Tako je, upustio se u razmenu udaraca, barem na startu, ali evo, polako, ali sigurno Gospić preuzima inicijativu i kontrolu borbe. Sada je lepo plasirao jedan krošo u telo. Pa dobar desni direkt. Dadović sad pada mu, čini mi se koncentracija, ovi njegovi udarci idu u prazno. Sve slabiji i slabiji kako naravno vreme odmiče, a Gospić pojačava ritam. Inače da kažem da su ovi momci i ovoj u prethodnoj borbi i ovoj sada pomagali našem Jovi Pudaru i sparingovali, jedno vreme se pripremali s njim pred ovaj meč večeri koji ćemo tek imati prilike da idemo. Jedna dobra kombinacija udaraca, pre svega u telo. Mislim da je ovaj levi kroše u rebra imao presudnu ulogu. Evo, ne može se reći da... Sad ćemo da vidimo da li će Dadović nastaviti. Evo, pokazuje volju sudija ringu Zdravko Milović. Prvi knockdown Dadović je podneo. Nastavlja borbu. Evo, zanimljivo da je Gospić imao priliku da se bori za upraženu titulu mediteranskog šampiona teške kategorije u okviru WBC verzije. Međutim, boksove na IWS areni u Gepingenu protiv Erika, odnosno Erkana Tertera, je bio poražen nokautom u 9. rundi. Ali pričali smo o tome, jednostavno, teško je boksovati na stranem ringu. Jednostavno nemate nikakvu zaštitu i morate da budete mnogo bolji da pobedite nokautom da bi jednostavno rešili taj meč u svoju korist. A zanimljiv je Adis Dadović koji je već jednom boksovao protiv Jakova Gospića, ali to bilo davno, 16. decembra 2009. i tada je uspeo Gospić da ga pobedi nokautom u prvoj rundi. Dadović je napravio ogromnu pauzu. Prosto je boksovao svega još dva meča, odnosno ovo je taj treći. Evo, još jedna kombinacija, opet udarci u telo. I opet u isto mesto, praktično. Drugi knockdown, čisto sumnjam da će Dadović posle ovoga moći. Pitanje je koliko fizički spreman. Udarci u telo ga šalju u knockdown. Evo, vidjet ćemo. Ipak će hrabro nastaviti dalje. Ali još jedna ovako ponovljena akcija i sumnjam da će Dadović moći. Evo, sad je ovdje rizično krenuo tim širokim desnim krošeom. Dva dobra udarca u glavu, jedan aprkat. Gospića i lepa eskivaža teškaša kao da je u pitanju velteraš. I novi udarac. Ponovo dva udarca u telo i tu već mislim da je ovdje kraj. Ovo je drugi knockdown u rundi, treći u meču. Ali pritom i Dadović ne pokazuje volju da nastavi. Ipak su ovo prejaki udarci, ovo je teška kategorija i nema nastavka. Kraj meč. Da, eto nokautom u drugoj rundi, Jakov Gospić je uspio da reši borbu u svoju korist. Minuti 28 sekundi u drugoj rundi, pobednik Jakov Gospić, Hrvatska.
čuli ste i sami, dakle Jakov Gospić je uspio da savlada Adisa Dadovića i da zabeleži novu pobedu u svojoj karijeri, a ovo su naravno bile uvodne borbe za ono što sledi. Evo vidite i kako izgleda šampionski pojas za koji će se boriti ovaj čovek, Marcelo Luis Nascimento, s obzirom da je taj pojas vlasništvo Jove Budara. Odmah da kažem da Marcelo Luis Nascimento ima 31 godinu i 106 kg. Rođen je 20. oktobra 1980. od 30 boksera iz Brazila u teškoj kategoriji, trenutno četvrti, 196 cm je visok. Popularni Hammer ili Omar Telo, on je inače rođen u Sao Paulo i živi. I zaista je vrlo zanimljiv bokser. On je zabeležio 16 pobjeda i 2 poraza. Od toga je 14 puta nokautirao protivnika, a 2 puta je praktično, odnosno jednom je sebi dozvolio luksuz da bude nokautiran. Što se tiče Jove Budara, ovaj momak ima 40 godina i rođen je 12. aprila 1971. Mislim da bi mu najlepši poklon za rođendan bila ta odbrana titule protiv Marcela Luisa Nascimenta. On je naš najbolji bokser u teškoj kategoriji. Njegov nadimak je Kosač, vrlo zanimljiv. Inače je rođen u Mostaru, a živi u Beogradu. Zaista jedan vrhunski bokser, pravi šampion, 27 pobjeda, 3 poraza. Ne treba da vas čudi uopšte ovaj skor i ove Budara, sa obzirom Dule da je dugo vremena boravio u Americi, da je tamo sebi krčio put. Pa većinu svojih mečeva je upravo tamo i odboksao i većinu pobjeda tamo je ostvario i sasvim je mi jasno da to tamo uopšte nije lako napraviti, toliki broj pobjeda. I time su njegovi rezultati vredni. Evo, upravo vidimo njegovog trenera Miodraga Đurića sa leve strane. Tu je i kubanski trener Jorge Luis Frometa, koji ujedno vežba i naše olimpijske selekcije, ovde pomagao i, kao što čujemo, himnu Brazila. A sada i himnu Srbije. Spremno za prvu rundu, samo da kažem da eto, ti porazi koje je doživao i ovo Budar su bili krajnje zanimljivi. On je poražen od Carlosa Monroa na početku praktično svoje karijere. Bila je to vrlo tesna sudijska odluka na poene posle 6 rundi, a onda je zabeležio seriju pobjeda, došao do Taurusa Sykesa, gde je poražen jednoglasnom odlukom sudija posle 10 rundi. Bilo je 97-93, 98-92 i 96-94. Dakle, prilično neizvesna borba je bila protiv Taurusa Sykesa. Međutim, najveću borbu je imao protiv Samuela Petera ili Petera, kako god želite, s obzirom da on ipak nije Amerikanac, već Nigerijac, i poražen jednoglasnom odlukom sudija posle 10 rundi. Ipak je Peter u tom trenutku bio mnogo bolji od Jove Budara, ali to su neke borbe koje i tekako ostavljaju utisak na protivnika i niko ne sme Jove Budara da poceni, posebno zbog toga što je Jove Budar šampion koji je titulu osvojio u duelu protiv Serdara Uysala, i to u Sport hali u Altendorfu u Hamburgu na gostujućem ringu nokautom u četvrtoj rundi, a onda odbranio protiv Hektora, odnosno Hektora Alfreda Avile, nokautom u drugoj rundi. Dakle, da, Jove Budar zaista impresivna karijera, impresivni rezultati, i evo praktično u svojim najboljim godinama, s obzirom da ima 40 godina, potpuno fizički i psihički spreman, dovoljno iskusan, brani svoju titulu u želji, naravno, da je odbrani da napravi još koji korak više. Ovo je njegova druga odbrana PABA titula. Inače, da kažemo da je PABA, to je regionalni ogranak Svetske bokserske asocijacije ili VBA verzije, kako mi ovde popularno zovemo kad skraćujemo taj naziv. Veoma cenjena, jedna od 4 najbolje. Zapravo, to je najstarija svetska bokserska organizacija koja je osnovana nekoliko meseci pre VBC ili Svetskog bokserskog saveta. I dve najuticajnije posle toga, evo sad je odlična jedna kontra desnim krošeom Budara.
i u dosadašnjem toku borbe više udaraca je uputio pudar u ovoj prvoj rundi, a pritom je Marcelo imao nekoliko promašaja usled dobrih eskivaža pudara. Inače, da kažemo za pudara, imao je 103 kg na merenju, 193 cm, nešto niži, ali ne toliko mnogo u odnosu na Brazilca. Da. Brazilac, dva poraza, oba od izuzetno kvalitetnih boksera, od Tysona Furya, Britanca, i od Manuela Čara, Sirica, koji ima nemačku licencu. Imao sam sticajem okolnosti priliku da upravo i gledam taj meč u Cuxhavenu, to je jedan gradić nedaleko od Hamburga, u jesen prošle godine, mislim da je to bilo krajem oktobra. Marcelo se predao u pauzi između 8. i 9. runde, mislim da je u pitanju bila povreda, mada je do tada pružao dosta dobar otpor Manuelu Čaru, bokseru koji ima visoke ambicije i planira da uskoro izazove braću Kličko. Naravno, u toj poziciji bi mogao da se nađe i pobednik ovog meča, recimo Pudar, ukoliko odbrani titulu, jer je svojevremeno ovu titulu u PABA verziji imao Nikolaj Valujev, kasniji VBA šampion sveta. Jednostavno, to je veoma, veoma cenjena panazijska titula u kojoj učestvuju bokseri i iz Evrope i iz Azije, a naravno potpuno otvorena, mogu da se uključuju i bokseri sa drugih kontinenta. Pa upravo to i vidimo slučaj u Brazilcu Luisu. Vrlo neugodan Brazilac, nečnik Manuela Čara je boksovo za titulu, internacionalnu srebrnu titulu teške kategorije i tu upraženu u okviru WBC. Dakle, definitivno vrlo ozbiljan borac, a Tyson Fury ga je savladao nokautom u petoj rundi na Wembley areni. Zanimljivo da je Nascimento na početku meča dobio udarac i od toga se očito nije oporavio, bio je na podu i onda je Tyson Fury uspeo da to reši bez većih poteškoća u svoju korist. Imao je skor 13 pobjeda Tyson Fury, tada Manuel Char čak 19 pobjeda. Dakle, vrlo ozbiljni bokser i vrlo ozbiljan rival za Jovu Pudara. Možda i najteži do sada u njegovoj karijeri, naravno mislim o drugom delu karijere. Pa ako gledamo na ono što je boksovo u Srbiji sigurno, a inače ipak onaj meč sa Samuelom Peterom ili Peterom, koji je kasnije postao svjetski šampion u WBC verziji. Praktično to je bio kvalifikacioni duel za jednog i drugoga. U jednoj veoma izjednačenoj borbi za nijansu je bio, dobio prednost sudija Peter i pobedio kasnije boksovo za titulu prvaka sveta. Osvojio je, naravno poslije je izgubio. Pokušao da se vrati u meču protiv braće Kličko i kao i većina teškaša doživeo poraz. E sad, Pudar se vratio u Srbiju, jedno vreme pauzirao, eto, ponovo ušao u ring, osvojio veoma značajnu titulu, po drugi put je u prilici da je brani. I to u gostima, što je jako tako bitno. Tako je, gde na neki način verovatno su promotori računali da će Uysal biti taj koji će da osvoji titulu i da bude u prilici da kasnije napreduje i da možda boksuje za svetsku titulu. Sad se sve obrnulo, šansa je na Pudaru, sportski tip trenira, sportski živi, evo može se vidjeti i po njegovoj konstituciji. Maksimalno, tako je, maksimalno koncentrisan, jedan dobar udarac ponovo. I odmah traži zagrlja i Marcelo. Kratak predah. Inače, on u prvu rundu po meni je dobio Pudar, imao je više inicijative, više upućenih udaraca. Dobro se blokirao, nigde nije žurio. Čekao je šansu kada je Brazilac bio, da tako kažem, na krivoj nozi da plasira udarac, a da pritom ne doživi kontru. I vrlo, vrlo mudro i vrlo iskusno je odradio ta tri minuta borbe. Evo, druge runde je očito Pudar agresivniji. Naravno, da biste dobili titulu, posebno na terenu protivnika, morate mnogo više da pokažete, čak i ako su runde izjednačene, uvek se prednost daje aktuelnom šampionu, to je neko nepisano pravilo i zbog toga bi Marcelo Luis Nascimento morao mnogo, mnogo više da čini, ali teško je to činiti protiv ove Pudara. Pudar maksimalno koncentrisano deluje za sada. Pravovremeno dejstvuje pre svega tim levim direktom, kada se stvori situacija upotrebljava desni kroše, desni direkt i za sata u većini slučajeva dosta uspešan. Evo završnica runde. Završnica druge runde. Još jedan veliki promašaj Brazilca i finiš u druge runde. Evo dovoljno iskusan Marcelo Luis Nascimento, koji je čekao kraj runde i onda krenuo da pokaže da može i onda udari, a to je samo dokaz koliko je iskusan bokser i koliko praktično kontroliše stvari u ringu. Kad je tačno znao, kad je čuo
da je pa jasno po signalu i... je znao i onda posle 10 sekundi pokušao da rizikuje malo da ide na neki udarac, a da ne dođe do razmene gde bi rizikovao neku kontru i teže posledice po sebe. Ipak prve dve runde je apsolutno kontrolisao pudar i mislim da su to njegove obe runde. A mi smo treći od 12 planiranih. Inače da kažemo i to, sudija u ringu Radoslav Roki Milutinović iz Srbije. Evo sad jedan dobar pokušaj desnog krošeja na Simenta. Publika vrlo pažljivo prati šta se sve dešava u ringu. Brazilci u poslednje vreme sve više i više ulažu u boks, inače to nije bila borilačka disciplina u kojoj su oni nekada imali vrhunske rezultate. Recimo, mnogo su bili uspešniji u Kyokushin karate, u K1 koji proizilazi iz toga, ili u judovu zbog brazilske džiu-džice i oni su jako popularni. Međutim, u posle vreme ulažu dosta u olimpijski boks, imaju već tri obezbeđene kvalifikacije za olimpijske igre u Londonu, a pritom i osvajače medalja na poslednjem svetskom prvenstvu u tom amaterskom i olimpijskom boksu u Azerbejdžanu prošle godine. Međutim, imali su dobre, da, gledali smo to, to je Sport klub prenosio i to direktno, samu završnicu. Imaju dobre i profesionalce, svojevremeno je Frijetaš u lakoj kategoriji osvajao svetsku titulu. Tako da oni imaju izuzetno kvalitetne borce. Dobri napadi i ove pudara, tačnije dobre kontre, ove pudara kad god krene Marcelo Luis na Cimento. Pudar ga sačeka i plasira udarac. Od ove ništa to nije neobično, sad znam da je Rio ipak domaćin olimpijskih igara i potrebno je... Jasno, stvarati već sada unapred, barem 4 godine ranije. S obzirom da su oni jako dobri, da je MMA praktično potekao između ostalog Brazila, iz Brazila, onda i nije neobično što će Brazil tek postati, verujem, neka što se... Vele sila, tako. U svakom slučaju, Pudar i dalje na pravom putu. Vrlo dobro kontroliše borbu, postiže poen, odnosno zadnji udarce kad god je potrebno, za razliku od Marcela Luisa Nascimenta koji nikako da pogodi i ovo Pudar. Inače, dole kad se već pričao o sudijama, Arek Onoško, Zdravko Milojević i Tomas Hakenberg su bodovne sudije kraj ringa, a supervizor je Rafael Viljena, ispred naravno baba organizacije. Finiš treće runde. Evo sada dva udarca u telo Brazilca, ali pre toga je nekoliko preciznih udaraca Pudara trebalo da odluči da i ovu rundu dobije šampion. Mi idemo u četvrtu rundu. Četvrta runda. Naravno, potrebno je pravilno rasporediti snage za svih 12 rundi. Neće biti ni malo lako, ni jednom i drugom bokseru. Dobar udarac sada Brazilca. Konačno je uspeo da probije čvrstu odbranu Pudara koji je bio malo nepažljiv. Čini mi se da ipak ovde podigo rukavicu i da je dobrim delom je amortizovao ovo, inače da je ovo selo kako treba. Pitanje je kako bi se proveo i ovo. Ipak je on podigao ruku. Mahinalno ovde se odbranio ono po automatizmu, što bi rekli ljudi. Inače da kažemo, sudije bodovno Noško iz Poljske, Hakenberg iz Nemačke i Zdravko Milović iz Republike Srpske, to je iz Bosne i Hercegovine i naravno, već smo rekli Milutinoviću, Radoslav Milutinović iz Srbije u ringu. Očito da je udarac na Cimenta natera malo Pudara da bude aktivniji. Ali sada lepo na Cimenta uputio, jedan levi direkt, dobar sad pokušaj i Pudara da uzvrati. Mada se ovo završilo na telu, ali ipak je bolno, sigurno. Po Brazilca. Sad širok, jedan nekontrolisan udarac Brazilca. Dosta rizičan. Posle takvih kombinacija mogu da uslede kontra. Evo sada opomena, opomena za nepropisan udarac na Cimenta koji se evo ipak sportski izvinjava. Široki udarci. Koji po pravilu su promašaji. I to takođe govori o koncentrisanosti ove Pudara. Evo, potpuno koncentrisan, drži ruke relativno visoko. Sada dobar šteta, ovo je ipak bio rikošet. Dobar pokušaj. Da, međutim, izmako se u posljednjem trenutku Brazilci pokazuje još jedan kvalitet. Ali prolazi dobar, direkt. Dobar levi direkt, još jedna dobra kombinacija.
Evo sad recimo ova tri, prethodno onim jednim udarcem već ima opipljivu prednost u ovoj rundi Puder. Imao je istina i na Simentu u ovoj rundi dva ili tri dobra udarca, ali kad se sve sabere i oduzme i u ovoj rundi bi trebao blagu prednost da ima Puder. A na Simentu previše ide sa tim širokim udarcima gde po pravilu promašuje. Evo sad odlična kontra desnim krošeom Pudera, pa dobar levi kroše u telo. Još jedan dobar levi direkt. Finiš četvrte runde. Možda do sad najizjednačenija runda, ali opet blaga prednost Pudaru zbog inicijative. I sad dva dobra udarca na Simenta u samom finišu. U samom finišu ove runde. Ring sloboda. Peta runda je pred nama. Za sada šampion vrlo dobro odrađuje svoj deo posla. Pa evo, trećina borbe planirana je prošla, rekao bih, sve četiri runde bi trebale da pripadnu Puderu. To su četiri poena i sem ako ne bude nekih velikih preokreta, ovo je teško, dostižno. Morat će mnogo više da rizikuje na Simentu ukoliko želi da pobedi, ali sigurno želi. Naravno, ako je u nekom sportu moguće se za trenutak sve preokrene, onda je to boks. Jasno, boks je tu idealan. Evo sad ovi široki udarci, ali ovo je šansa i za Pudera da iz kontre pogodio. Još jedno. Brazilci. Ali čvrst je Brazilac, evo, prosto kao da nije ni trepnuo posle dva teška udarca koje je poslao i ovo Pudar. Nascimento dosta rizikuje, rekao bih, želi da izvuče Pudara u otvorenu razmenu i širokim udarcima, da ga iziritira. Međutim, Pudar koncentrisan, racionalan, ne rizikuje previše, nema ni potrebe. Ide na sigurne akcije, ovo je ipak teška kategorija, ne treba previše da se rizikuje. Na kraju kraja možda ste mogli da čujete i dobacivanje iz ugla, ne treba, nema tuče jednostavno. Jasno, jasno, jasno. Mora da se pametno vodi borba protiv korpulenta Brazilca i da se Evo Brazilac sad ovde otvorenim delom pesnice, sudija Milutinović ga upozorava. Naravno, to su sve trikovi iskusnih profesionalaca. Pa želi malo da obori koncentraciju Puderu na Simentovim potezima, kretanjem, kombinacijama, za sada ne uspeva. Puder vrlo racionalan, maksimalno koncentrisan, pravovremeno dejstvuje kontra udarcima, kad kreće u napad ne rizikuje previše, ide kao sad na dobra kontra. Naravno, navijači su vrlo nestrpljivi, žele Jasno, da Puder što da pre završi. To, tako je, želi bi se što pre završi, nema potrebe za rizikom. Kažem još jedan puta, u pitanju je teška kategorija. Evo još jedna provokacija, Nascimento podiže tu desnu ruku da bi na neki način odvukao pažnju Pudara i da bi mogao da dejstvuje levicom. Naravno, Pudar, treba reći i to, 10 godina je boksovao, trenirao, živeo u Americi i zna sve te trikove, ne nasada. Drži se svog plana borbe. I odlično pogađa krošejima i direktima s ovdje vala i aprekatima u telo. Evo sad, vrlo raznovrsno bokse i ovo Pudar je vrlo pametno pre svega. Ali dobro se brani kad je to potrebno. I barem za sada su svi preduslovi da se to odbrani tu. Da li mora da bude oprezan s obzirom da je Sigurno. Brazilac odličan udarač i da ima snažan i moćan udarac. I mora da bude jako, jako... Finiš pete runde, još jedna dobra kontra, u pitanju je bio levi kroša. Morao bi samo malo da povede računa. I ovo o tom širokom desnom krošeju na Simenta. On se brani podizanjem ramena i povijanjem u stranu, tako izbegava taj udarac. Ne podiže ruku, često puta ruka ne može da pomogne, silina udarca razbije blok. Ali naravno to je dosta rizično kad se oslanjate na eskivažu i na amortizaciju udarca. Peta runda, kad se sve sabere i oduzme, ipak u blagoj prednosti Pudera. Ponovit ću još jedno, dakle Marcelo Luis Nascimento, 16 pobjeda i 2 poraza, ali zanimljivo da je od tih 16 pobjeda, 14 puta da, zabeleženo kao to. To je impresivan, to je impresivan skor, praktično samo dve borbe koje je pobedio je završio posle poena ili na sebi nesvojstven način, tako da mora Pudar da bude jako, jako oprezan
12 rundi je mnogo vremena i dovoljno je trenutak nepažnje i da se ono što je dobro gradio prosto se raspadne. Pa sigurno da Pudar ima to na umu, dovoljno iskusan sportista i bokser. Tako da i ponašanjem u ringu u dosadašnjem toku meča on to pokazuje, ništa ne rizikuje, nigde ne žuri, gradi mirno akcije, racionalno, logično boksuje i za sada iz runde u rundu stiče prednost. Nascimento pokušava da ga dekoncentriše, da razbije tu koncentraciju često puta nelogičnim akcijama, ali ne uspeva. Rekao bih na granici dozvoljeno kad su u pitanju udarci, širokim udarcima koji često puta padnu i sa otvorene strane rukavice, ali Pudar nije isprovociran. Drži se svog plana borbe za sada i uspešno dejstvuje. Evo sad i nekih saveta. Mogao bih da kažem da su iz amaterskog ringa, jer teško izvesti tu kombinaciju, a pritom sumnjam da bi imala nekog efekta. Tri udarca u kratkom vremenskom intervalu je kombinacija za boksere mnogo lakših kategorija ili težine. Rekao bih zatišje malo u ovoj rundi. Ipak tu je u određenom momentu prednost za Pudara što nije dozvolio Nascimentu da razvije borbu u ovoj rundi, da uputi više udaraca. Istina, nije ni on nešto specijalno više uputio udaraca, ali kontrolisao akcije Brazilca i ovo je runda koja bi mogla da bude možda prvi put i nerešena. Na kraju krajeva logično je da je eto na polovini meč malo povukao ručnu kočnicu, nema potrebe trošiti se, jel treba boksovati još ovoliko. Rasporediti, tako, rasporediti snagu, mi smo u šestoj rundi. Finišu, sad jedan dobar udarac, pokušao je i na Nascimento. Po meni je ovo možda prva runda koja bi mogla da se boduje nerešeno. Ali uvek sam govorio da kada se boduje runda nerešeno, da ste najbliže da pogrešite. Najveća verovatnoća je da ste napravili grešku. Ali dobro, idemo u sedmu rundu. I dalje, ono što je meni zaista jako, jako dobro što se tiče ove Pudara je činjenica da vrlo pametno boksuje, da ne srlja nigde. Nema potrebe, ima lepu prednost u poenima. Naravno, ovde govorim možda i subjektivno iz mog ugla. Od šest prethodnih rundi trebalo bi da ima za sada pet poena prednosti. Jedna je nerešeno i pet rundi za Pudara. Naravno, to se ne znači bodovanje, sad da su trojica sudija, to neće nam reći na kraju. Jasno, čućemo mi odluku, ukoliko naravno sve to bude na poene. Naravno. Dobar, sad dobar. Nascimento, konačno je pogodio. Taj desni krošer, rekao sam već da bi trebao Pudar da vodi račun o tome. I kada su u takvom bliskom kontaktu, onda mora ipak da se podigne ruka, jer tad može i blokom da se takav udarac i takav napad zaustavi. Eto, kako je čekao svoju priliku na Nascimento i uspio da je dočeka. Ali dobro, ovde se pokazuje koliko je Pudar spreman u boksu, prosto ne možete, a da ne primite udarac, takav je sport. I vrlo je bitno i koliko ste spremni da izdržite protivnike u udarci. Ja često puta kažem da je to možda i najvažniji moment. Mnogo je važnije koliko ste spremni da podnesete bol i udarce da biste uzvratili i pobedili nego samo da udarate, jer prosto takav je sport da morate da imate jednu i drugu stranu. Da, ipak je to kontakt sport i ne možete da počete, ne dobijete udarce. Evo sad još jedan širok, ali ovog puta se završio na ramenu, obzirom da je bila ipak distanca i Pudar je na uobičajan način rotacijom i amortizacijom uspeo da spreči taj udarac. Oprezan je Nascimento, ipak je osetio moć pesnica i ove Pudara. Evo ovde sad lepa kontra tim levim krošeom, mada u ovoj rundi ima inicijativu Nascimento, ne tako očiglednu, ali ipak lagano. Nešto aktivnije, to možemo tako da kažemo. Pudar pokušava na sredini ringa da zadrži poziciju odakle ima lakšu kontrolu borbe i mogućnost da lakše izbegne napade protivnika. Na kraju, kada držite sredinu ringa, to dosta deluje sugestivno i na sudije.
praktično kontrolišete borbu, a to znači da vi dirigujete ringom. Ovde sad još jedan dobar levi direkt na Simenta, koji nije bio izblokiran. Ovih nekoliko udaraca bi možda mogli da donesu konačno jednu prvu prednost Brazilica, finish sedme runde. Kraj sedme runde, ovu rundu ćemo bodovati za Brazilica. Odmah idemo u osmu rundu, dakle Marcelo Luis na Simento protiv Jove Pudara. Jove Pudar u crnom šortu sa crvenom bojom. Boksuje vrlo dobro do praktično šeste runde i u sedmoj je malo popustio, ali nema se da je kriza dobro, prošla. Dobro, to je boks, to se prosto dešava. Apsolutno. Da, teško je dobiti sve runde. Teško je dobiti sve runde i ništa tu nije za zameriti. Niti je neopično. Prosto je to normalno u boksu. Spor bi bio dosadan kad bi jedan bio stalno bolji u svakoj rundi. Ovde ovi široki udarci nisu atraktivni, ali mogu biti jako opasni. No na sreću ne završavaju tamo da, gde i želi. Maksimalno je koncentrisan pudar. Rekao bih da je vratio tu koncentraciju u ovoj rundi. Dobro je odreagovao i izbegao napade Brazilca. I sada pokušava da uzvrati dva dobra pokušaja i ove pudara, koji su ipak malo poremetili Brazilca. Sad dobar, kratki desni direkt. Čini mi se da je to najopasnija kombinacija Brazilca, od koje Pudar pokušava da nađe rešenje da se odbrani, uglavnom vidi na eskivažu, na izvlačenje od udarca da pobegne, ali vrlo zanimljivo kada su na toj polu distanci, onda Brazilac uspeva da pogodi, zato što jo, čini mi se, zaboravlja da podigne tu levu ruku. Ili jednostavno ima takav stil, ide na takvu kombinaciju odbrane. Sad dva vezana, dobro vezana udarca Pudara. Ne je tako snažna, ali dosta precizna. Sad lep blok tog levog direkta. Još jedan dobar blok. Ponovo kao da je zatišje pred buru. Pokušava Pudar da zagradi na Simenta. Ali opet je na Simenta, mislim, blizu da profitira u ovoj rundi. Evo ponovo taj desni. I ovo pokušava podizanjem ramena i okretanjem. Sad je lepo izvratio. Čini mi se da je malo možda i uzdrman na Simenta, ali dobro se vratio. Rizikuje ono kontra udarcima. Evo, u samom finišu runde razmene žestoke. Mislim da je ovo posljedica onog udarca koje je uputio Pudar i zbog kojeg je bio uzdrman. Na trenutak na Simento pa je ušao u otvorenu razmenu i dosta rizikovao. Vrlo zanimljiva runda, većim dijelom je možda imao inicijativu na Simento, ali u samom finišu je Pudar pronašao rešenja i po meni mogla bi da prođe nerešeno. Da nije bilo ovih nekoliko lepih akcija u finišu Pudara, verovatno bi Brazilac i ovu rundu dobio. A mi smo u devetoj rundi, prelazimo u posljednju trećinu borbe. Počele su polako stvari da se dešavaju, da se rasplću, što bi se reklo. Široki ti udarci, a ovo po leđima. Gdje bi možda mogao da ovde opomenem, mada je i ovo se okrenuo i zato je udarac pao po leđima. Jer kažem, on se jednostavno na takav način brani. Odbranu tog udarca traži u amortizaciji i izbjegavanju, okretanju. Ne ide na blok, jer to zaista i nije lako, recimo tom prednjom rukom, izblokirati snažni desni kroše, desni direkt ili levi, zavisi ako je kontragard. Nije to baš uputno. Mnogo je bolje skloniti se. Mada je dosta rizično.
Brazilaca sve više, više rizikuje, vjerojatno je svestan da je dosta toga propustio u prethodnim rundama i da tako je da mora da bude ofanzivni, da mora više da ide na kombinaciju udaraca, da eventualno dođe u poziciju da uzdrma pudara i da na taj način reši meč. Zato i sve više vidimo njegovih akcija i kombinacija udaraca, dok pudar čini mi se traži šansu iz kontre, ne žuri nigde, stekao je lepu prednost i nema ni razloga da žuri, bolje je da traži šansu iz kontre. Sad je pokušao ovim desnim, možda su mikroni u pitanju. Nešto slično radio u od udarca prethodne rundi, to pri kraju kad je sačekao svoju šansu i ozbiljno pogodio na Simenta. Sad je lepo zaustavio im polu krošeom levim Brazilci. Sad još jedan dobar desni. Nascimento više dejstvuje tim levim direktom i povremeno vrlo opasan može da bude sa tom desnicom. Zbog stila prosto pudera koji dosta spušta tu levu ruku. Ali kažem, nije uspavan, vodi računa, je skiveran i pokušava da izbegne te udarce desnicom kontrolom pozicije tela. Sama završnica devete runde. Ponovo jedna prilično neizvesna. Pa neizvesna runda u kojoj recimo, verovatno će sudije možda dati pudoro, ali on, mi nismo sudije, gledamo da izmerimo sve u gram. Objektivno. Blaga inicijativa Brazilca i daćemo mu ovu rundu. Idemo u desetu rundu. Što bi se reklo, 5-2 u rundama za... Uz jednu nerešenu po nama, po našem internom bodovanju. Uz dve, tako, izvinjam se, dve nerešene. Evo, kao da se malo trgao sada pudar. Pa po pravilu je obično tako da uvek neka blaga kriza ščepa svakog boksera, pogotovo kad meč potraje i uđe u zamu završnicu, tamo negdje u drugoj trećini. Pogotovo boksera koji je prethodno dosta potrošio energije, stekao prednost i bio bolji, onda najde taj blagi pad. I obično dobro pripremljeni bokseri to posle runde dve prežive, podnesu i nastave kao da ništa pre toga nije bilo. I čini mi se da se polako pudar vraća u onaj ritam koji je demonstrirao na početku meča i polako, evo, preuzima kontrolu borbe u ovoj desetoj rundi. Još jedan dobar desni. Da, pre svega taj desni direktno. Mora ipak da se vodi računa o distanciji, a kad se priđe na polu distancu da se podigne leva ruka. Naravno, sigurno da to i ovo pudar zna, ali lako je to reći sad iz pozicije kad se gleda, da tako kažem, iz fotelje. Treba biti u ringu i sve to izvesti. Posebno u desetoj rundi. Jasno, kada su već mišići umorni, potrošeno puno energije, puno upućenih i razmenjenih udaraca i s jedne i s druge strane. Vrlo je neugodan brazilski bokser. Da, nimalo naivan. I evo upravo sad pokazuje neke od odlika koje su ga karakterisale i koje mu pišu u njegovom rekordu. Očigledno radi se o vrlo respektivnom protivniku. Pudar pokušava da izgradi poziciju za desni kroše. Međutim, Brazilac se ovde dosta srećno izvukao. Razmena ovih udaraca na distanci. Opet Brazilac pokušava da ušićari. U posljednjim sekundama, da. Vrlo izjednačena runda. Zaista je teško nekome dati prednost posle ove runde. Slobodan.
pretposlednja 11. runda. Jovo Pudar protiv Marcela Luisa Nascimenta. Vrlo čvrstog boksera iz Brazila, vrlo kvalitetnog boksera iz Brazila. Pa teško je dobiti boksere, da tako kažem, prosečnog kvaliteta u ovakvim mečem, ipak je ovo meč za titulu. I to veoma cenjenu PABA titulu koja vas praktično svrstava među 10 najboljih boksera u teškoj kategoriji kada je u pitanju WBA verzija. I naravno da Pudar u slučaju odbrane titula na dobrom je putu da to učini, će ući među 10 najboljih na listi izazivača, to znači da može da bude u prilici da izazove svetskog prvaka, to je Rus Aleksandar Povetkin ili super šampiona u WBA verziji, jer WBA verzija ima i super šampion je Vladimir Kličko, Ukrajinac, legendarni Vladimir Kličko, tako da dvojica vrhunskih boksera i to samo i govori o kvalitetu verzije u kojoj Jovo Pudar ima PABA titulu. Da, i ima aspiracije da se bori za još veću titulu. Dobro, dobro je sad otvorio ovu rundu i napada i pogađa, što je najbitnije, Jovo Pudar. Ali, kaže, mora da bude jako oprezan. Treba se pre svega čuvati, tako je, te desnice. Marcela Luisa Nascimenta prosto pokušava da pripremi taj put i da otvori put za desnicu Nascimenta, ali Pudar sada vrlo dobro boksuje. Sad je dva puta odlično odreagovao blokom i eskivažom na taj levi direkt Nascimenta. Dobra koncentracija, čeka svoju šansu za kontraudarac. Dva velika promašaja, rekao bih, Nascimenta. Ponovo dobar direkt, taj levi direkt bi mogao da bude vrlo značajno oružje i ove Pudara. Ponovo preuzima inicijativu Pudar. Teško je zaista protiv ovakvog korpulentnog Brazilca. Pritom vrlo pokreti, sa dobra kontra Pudara, publika naravno odmah odreagovala. Sjajan pogodak i ove Pudara. Evo, ovih nekoliko udaraca bi mogli potpuno da prelomimo. Sigurno, još jedan dobar levi direkt. Dobro je uspeo da amortizuje, izblokira, izbegne udarce Brazilce u nekoliko navrata pravovremeno da kontrira. Tako da čini mi se da je preuzeo kontrolu u ovoj rundi. Iako ona prethodna bila vrlo izjednačena, radila se o nijansama gde će se sudije verovatno razići u toj rundi na stranu jednog ili drugog, u ovoj rundi je uspeo da iskontroliši situaciju u ringu, Pudar i da dobije. Mada evo, Brazilac je uvijek opasan u finišu i tad baci sve karte na sto, ali ovo ne bi trebalo da bude dovoljno da dobije ovu rundu. Tako da Pudar sigurno dobija ovu rundu i mislim da ulazi u značajnu prednost, praktično nedostižnu prednost pre poslednje 12. runde. I samo bi nokaut eventualno mogao dovede Brazilca u titulu, ali kažem, to su sve pretpostavke, da sačekamo da vidimo kako će i sudija odgovarati. Da vidimo na kraju krajeva ovu završnicu, ova poslednja 2,5 minuta, koliko je prilike ostalo do kraja meča. Sada bi bilo da treba da dođe te godine iskustva i borenja u Americi. Pa sigurno da su činile svoje, pritom moramo da kažemo gledalcima da one runde koje su nam mi bodovali nerešeno, verovatno, jer to je nepisano pravilo, domaći ring, šampion, i to su verovatno bile Pudarove runde, tako da je ta prednost u odnosu na ono što smo mi videli i veće, sigurno. Ali hajde da sačekamo da se završi meč na bilo koji način. Ovde je sad bitno samo da Pudar zadrži maksimalnu koncentraciju, da ne rizikuje previše. Ima sigurnu bodovnu prednost, nema razloga za bilo kakvu razmenu udaraca i neko rizikovanje, insistiranje na pobedi nokaut. Da recimo posluša publiku i da krene. Pa jasno, nema potrebe tu da ga publika ponese i to i ne uspeva. Pudar je dovoljno iskusan bokser da ne bi napravio takve rizike. Odličan sad levi direkt, odličan. Mislim da sad i umor hvata polako, a i svi udarci, Luisa Nascimenta i Pudar to na najlepši način kažnjava i koristi. Sigurno, da. Nascimento je svestan da mora da rizikuje, da eventualno pokuša nokautom nešto da učini. Ali sve manje vremena za takvu soluciju. Ona nije nikad nemoguća, ali naravno poslednja runda, Pudar dobro kontroliše borbu, troši vreme ovoj rundi, pravovremeno kontrira, dobro blokira udarce,
čak i ovoj rundi zadao sigurno više udaraca. Jako blagu inicijativu ima Brazilac, ali to je Pudar svesno prepustio i čeka šansu iz kontra. Evo sad je kontrirao levom na onu prethodnu desnu koju je pogodio Brazilac. Čak se zvi da kažem da je ova runda i najbolji primer kako je boksovao Jovo Pudar, jer ovu rundu čini mi se ipak ubedljivo vodi. Sigurno, dobija. Odlično, sad kontrirao levim direktno. Možda je to najbolji bio način da, da eliminiše tu desnicu, da deli sekunde pre njegove desnice upotrebi levi direkt i praktično susretnim udarcem stekne prednosti dobro sa odbrane od Brazilca. I da ga zaustavi praktično u sred napada. Tako je. Da ga preseče proces. U akciji. U akciji, naravno. Odlično. I evo sada je to uradio, pronašao je to rešenje. Odlično. Nikad nije kasno da se nađe rešenje kojim možete da imate dobitnu kombinaciju. Mada kažem da je Pudar i pre toga stekao dovoljno velika poena i prednost, uputio više udaraca, dobro kontrolisao borbu i ovde mislim da ne bi trebala ni slučajno da dođe pobeda u pitanju. Mada evo Brazila sada baca praktično sve baca sve karte na sto, ali kasno, kasno. Bez obzira na ovaj zakasneli finiš Brazilca, ova runda ne može njemu da pripadne, a naravno ni meč. Da, mislim da je on Pudar dokazao da je on tu ipak bolji bokser od Marcela Luisa Nascimenta, sjajno od boksovo čitav meč, uvek bio u pravom trenutku na pravom mestu. Po nama 118-113. 118-112 Tonoško. Arbitar Milošević, 118-110. 118-110. Sudija Hakimbek. Milojević, a Hakimbek 118-111, jednoglasno. To je praktično to, svih 118 pojena, ono koliko smo i mi dali, jasno, apsolutno zasluženo. I ovo Pudar je odbranio. Ovi 13 pojena, to su one dileme, one dve runde koje smo mi dali nerešeno. Ali ono što je najbitnije u BABA asocijaciji, i ovo Pudar i dalje ostaje šampion u teškoj kategoriji. Thank you.